Moramo da razumemo biznis, moramo da razumemo ekonomiju koja postoji iza svega toga. Ono što mi plaćamo naše uređaje, što znači plaćamo ono što se kaže hardware, a kad kažemo plaćamo internet, mi plaćamo uslugu prenosa podataka. Plaćamo nekog poštara koji ide kod neke kompanije, uzima neke pakete i donosi do naše kućnog praga ili gde god se nalaze. Ali samu inteligenciju i funkcionalnost svega onog što koristimo, svih onih 3,5 ili 4,5 sata koje provedemo na internetu, ne plaćamo ni na koji način. Znači, platili smo ekran i platili smo zapravo poštu. To vreme koje provedemo tamo, provodimo u nekim aplikacijama i onda se postavlja pitanje ko njih razvija, a znamo da ih razvijaju najjače kompanije na svetu, najvrednije kompanije na svetu, 5 najvećih danas, najvrednijih su Facebook, Google, Microsoft, Apple i Amazon. Od toga 2 kompanije koristimo besomučno, to su Facebook i Google. I te 2 kompanije imaju ogromne prihode, stoje u San Francisku, imaju ogroman broj inženjera i tamo i svuda po svetu koji primaju najveće plate, a mi njih nikako ne plaćamo. Gde je tajna? Kako one mogu da budu najveće, a da ih mi ne plaćamo? I u principu, verovatno ste čuli, ali nije neka velika tajna, ali ne plaćamo ih zato što mi jesmo njihov proizvod, a ne potrošač. Zapravo. One su svoju globalnu dominaciju napravile na osnovu ogromnih količina podataka koje su prikupili od nas. Ono što niste svesni vi, neki su svesni, ali uglavnom istraživanja pokazuju da nismo svesni, da smo mi svi odavno već zaključili desetine i desetine ugovora sa svim tim kompanijama gde smo pristali da koristimo njihove usluge, a da za uzvrat dajemo naše podatke. Zaključili smo te ugovore pritiskajući I accept, toliko puta nismo pogledali da li ti ugovori imaju 2 strane ili 22 strane. To je trajalo godinama i sad smo se našli u situaciji u kojoj se nalazimo da nam i dalje nije jasno o čemu se radi, da ove kompanije jesu najvrednije na svetu i da, recimo, prošle godine Google i slične kompanije su prihodovale skoro 200 milijardi eura samo od transakcija vezanih za naše podatke. Znači, jedna ogromna ekonomija je stvorena i to je ono što je prošle godine na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu proklamovano kao 4. industrijska revolucija. To je upravo ova ekonomija koja je spojila taj digitalan prostor i realan prostor, koja je omogućila da budemo navođeni u svakom trenutku, da svakog trenutka naš mobilni telefon nam govori u kom pravcu idemo, ko ulica je bolja, da nam Facebook kaže šta su to stvari koje treba da znamo, šta je aktuelno na osnovu naših podataka naših prijatelja i tako dalje.